Darko Lazić se prema pisanju medija pošteno otvorio za rođendanski poklon koji je darivao svojoj verenici Marini Gagić. Marina je pre nekoliko dana proslavila 22. rođendan, a od Darka je navodno dobila džip čija je cena oko 30.000 evra. Darko je rezervisao restoran u Beogradu i sve ugovorio bez njenog znanja, pa Marina nije imala pojma šta se dešava u međuvremenu. Znala je samo da će ići na ručak i da će on za sve da se pobrine. Glavno iznenađenje je usledilo po povratku u Brestač. Darko brat Dragan je novi automobil parkirao ispred porodične kuće, a čim su izašli iz kola, Marini je Darko uručio ključeve. Pazario je džip nekoliko dana ranije, pre rođendana, rekao je izvor. Darko nije štedeo na verenici, iako je nedavno priznao da duguje silne pare, te da je reč o čak 1,5 milijuna evra. Nisam još vratio dugove, porasli su. Bilo je 1 milijun, sada je 1,5 milijuna, ali dobro, čim počnem da radim, vratit ćemo. Bitno je da je glava na ramenima. Ako neki drugi duguju, zašto ja ne bih mogao? 1,5 milijuna evra, nije malo, rekao je Lazić. Marina, koja je inače aktivna na društvenim mrežama na Instagram storiju, podelila je video u kojem je pokazala koliko je cveća dobila, ali se nije pohvalila novim džipom.